Vršac protiv proletera. Mo, bravo, Vati, i ovo što se znoje. Kreće sad. Kako? I ovo, Vati, što se znoje. Nema ga. Pa ne znam kako to zoki, nije ni bio. Evo ga, sudija. Ovaj bio, ovaj malo. Bravo, sudija. Ko je sad ovaj sudija? Pa Nola što je branio, pa prekino, pa sad ovo. Ne pa auto, sudija. Ima snage da bar pišno. Sudija gleda možda... Da nije gasio požar? He, nije ga. Baš ima volju da sudi. Ne da su se svađali oko suđenja, sada što sudio. Jedva ide. Sudije za sudje. Da, jebe ga, jebe. Da si kako je nama kada mi sudi. Je, potegla ovaj kojica mi se kolasa. Center Force, ne znam, to je ovaj tu da. Vidim da nemate, rekao, možda su kafiću. Ajde, niđu, ajde. Tu mu ne pomoći. Bravo, bravo. Ajde, još. Pao, sudija! Sudija, bre, ovo kečeri, šta je ovo? Kečeri. Ovo će ga probuši. Malo čušća igraš. Tako da mi treba. Vaso, na gol, Vaso! Šut! Vaso, ako da go... Pa nikad ne boli. Kako bi ovo, gola preko gola. Gurni Vaso, još pola metra na predivu. Gol, gotovo je. Da će Vaso ga vode. Vrata, ako promaši, da mu me da. Neće da promaši. Ko je to? Prošli put je promaši. Neće ga da 100%. Na sebe BMW tamo. Dano ga tamo, možda. Gol ko vrata, bre, ljudi, šta vam je? Ne da častiš ako bude gol. Bro. Ja sam ja i ovako i onako. Zna jače da šutim. Mislim, može. Nije, nego više ne treba da izvodi slobodno udarce, to je. Da, bravo, to je pravo. Bolje Dače da je tu po ovom. Ajde, izađe na njega. Bolje po visu, to ne bih skinuo. Ajde, ajde, juri ga. Mali gol. Veliki. To, bravo. To. Nije bio offside, nije. Probaj! Ajde. Bravo, majstvo. Dobro, Ačo. Vasilije. Nemoj rukama više jebati. Vršte malo vas. Ajde. Ti mu nadu? Ja hoću. Pa kako? E ti nećeš, rekao si ne. Šta sam hoćeš? Ne. Hoću. Podelit će bata sa njim, ali tako? Stisnite i stisnite. Polako, ne otimaj se. Stani. Smiri se. Ne možeš da gledaš u vas ništa. Pazi, Marko. Menjaj stranu, eno Dunac sam, ne na kuću. Daj! Evo Ninja sam. Ali sad to gužva mjesto Dunaca će ove strane. A gde Buđa? Da. Ovdje se ne sviđa. To je Nina. Uf, pa nije lepo. Tamo su gruži. Ja ne vidim Buđu. Daj slađu. Nina je tamo. Buđa nije prva. Nema ga. Vrati se kupka. Od 9 buđa. Ne, to je kosno. Buđa je 7. Stvarno, zašto buđa nije? Ako konj onda je na to? Nena je na njegovo mesto. Ne, ja se razim, ne mogu da tamo ne ču. Može je povređen. Tako, mene je strano. Ajde, ko je eno ga vodi? Kako tako uvek okrene leđa, ne? Uf. Šta je tebe povezano? Ne može tu da trči unazad, će se skučit se u igrača i dobije žut. Ajde, ajde, ajde! Kad tu na klasi? Prođi, prođi, Ogi, prođi! Eno ga, druga strana, Nena. Ne, pogrešim. Koji je 11? Naš 11. Strahinja moja. Strahinja, da. Gde traju on izraz? Ima ko nije Bosanac. Trajiče na klopi. Sad je na klopi. Bravo, Mitre, bravo, Mitre. Ajde, Niđo. To je, ona pala. Bravo, Vukota. Pazi. Leđe, pazi.
Paja, tvoje, Pajo. O! Dobro je, dobro je. Bravo, Kuta. Bravo, Ki. Evo, Kuta ima znojnicu, Kuti. Kuti. Trna je kao zemlja. Bila posle treninga. Evo ti pelivan. Evo ti, da, pelivan sam. Nešto sa šiša. Sad uopće ne mogu da ga prepoznam u ovom frizuru. O jebote. U koliki je. Šta je ovdje najmanje? Pa jeste. On čudno trči zbog dresa. Gle, dugno. Ovo je moj cigan crn, ne mogu ga poznam. Pa nemaju manje za njega. A za Stefu... Šta imamo kući, ono jedan djel, može taj da ponesi. Stefi je to Nikolino djelo skoro dobro. Ja prvo polo vremena do pet. Da. Ajde. Stefi je to ajde. Dobro. Ajde, ajde. Ne, jebate. Jebate. Udali njega u krize, njegu u ubi ga. Ubi ga. To, tako isprati. Znači, maso priđe, jebote. Vodi. Vraćamo stavu. Dobre, dobre! Igre, igre, dobre! Što je stavu? Eto ga, Pajo! Bravo, sko! Dobre, bravo, dobre! Bravo, bravo! Vuče ovaj želovata ko... ko John Deere. A ti, nosi protiv Paura. Ne, ne, ne. Što imam frizuru ovdje kada ste gledali? Bravo. Bravo, Nidža. Bravo. Produžimo daj. Samo. Bravo. Ajde, Nidža. Gde mu dao njemu. Bravo. Uj, dobre. Pogrešno mu dao. Ne. Ne, nije upao. Ufa, dao. To je pelivan pogrešio. Dobro, znašao. A ispravio se. Ispati, ispati, Mitra. Ajde, ajde, ajde. Raja, ajde, kole. Jebem ti će. Bravo, Raja. Bravo, Raja. Naša. Naša. A to ti je ovaj buz, oni. Buz, buz, buz. To nije buz. Jeste. Marko Stepin. Nije to taj buz. To je sa limunom, ja navam. Imate žvakice ove slatke, hoćete? Daj. Ajde, zatvori sad taj sok, ovdje stavi iza u hladovinu. Ali imate samo po jednu. To nam je ostalo još od prošle. Evo, izvolite. Sam ti dala? Evo, da. Evo ga, kole. Ajde, beru. Pelivan je porast. Jako je porast, da. Opa, jao, pa šta se klize i ode? Mi su navikle na travu. Moguće, no da što? Mama! Ajde, Mitre, vamo, slobodo, Mitre! Mama! Ja u sudiju. Dobro, njihove. Mama! Mogli su te dali gol. Mama! Strahinja. Kako da ješao, a? Eto ga. Pretim, prasim pištoljem. Ne daj mare. Bravo. Nemoj da. Što nije zašao na njega? Bravo, Nidža. Telefon Nidža je majka. Pajo! Čutaj! Čuti bre, Olivi. Ne možeš, tata snima. Tata snima. Ajmo, Ogi! Drugi! Vrati! Ne, može tu. Ne može troje već. Ajde, Nidža. Ispred njega, ispred. Ajde, Manolo, se tražimo. Idu kraja, sam! Bravo! Oh, bravo, crveni, ajmo! Jedi govna sudija.
da stvarno, ja ti ko... Čuti, čuti. Ovo je bolje od toša. Promašiće! Bravo, jo! Zasnijet je pod prečku. Tam, onaj, ovaj deo. Dobro, bude. Bravo, još... Sledi govno! Čuti! Bravo, da, ovaj. Sada ćeš kad si rekao, majmo. Bravo. Ajde, ajde sad. Offside! Ja, nije ni gol. Jaka. Ajde, Ogi! Dobro, stiže. Bravo, bravo! Bravo, Ogi, bravo! Ajde, Mare. Bravo, Ogo, bravo! Pravi faul, deci. Dobro, sudija ne svira. Pa šta je, bote? Sada mu bubreg izvadi. Povuko ga za mrež. Neće dobiti žuti karton, zato što sudija treba da uspanje. Sudija im to pokaže. Ne! Ne! Kako nije dao levo negde? Ajde, Mitre! Ajde, Niđo, ajde! Leđa! Ideš, ideš! Bravo! Još! Još, Niđo! Stiži ga! Ukrišanje! Ajde, Vukota, ukrižanje mu, ubi ga. Bravo, Ogi! Prva! Bravo, Raja! Pa šta te kasniš tim uprizavanjem, jebim? Pa ne znam. Nedi, Vule! Bravo, bravo. Bliže, bliže! Vi ste tu sada! Bravo, bravo. Pa dobro, treba, ja bih to izbio. Pa ne bi mogo, nije mogo prema vama. Ja bih izbio u korner. Pa ne smeš u korner, bolje aut nego korner. Si zaljubio, Jok? Da ga kažeš mami kući. Pa nije bolje u korner, bolje je u aut. Pazi! Ajde, Mare! Bravo! Jao! Jak fur! Dobre. Dobar mal! To nije mal. Uje, šta je mu doradio dvojci? Ajde, ajde, Mare, do ovaj strašenja. Fau, dajmo. I ovi imaju snage, dobro. A? Imaju dosta snage. Naši? Njihovi. Njihovi imaju više nego naši. A mora neko mi isprati. Devo, brate. Izađite, ajde. Nesigurno. Vole, previdite tamo sami. Znači vodala se mi. Bravo. Bravo. Ajde, Ogi. Ajde. Jaci. Bravo. Eno ga. Bravo. Ništa. Sve kasi, treba da je vrati. Treba je prvo. Treba da šutne iz prve, bre, pa kako bude. Sad kad se upetio, treba da vrati kule. Bravo, Niđo, još. Bravo, bravo. Amo ma. Daj mu. Tapše zovem, ne tapše. Kome ne tapše? Pa. Kako kad je Koprivcu na primjer. Tapšao.
Ja tapšem samo svom detetu što me brije. Je li vrat? Pa ne. Ne što ovi nasi ne šutiraju? Za malo gol. Ja vas ne. Dobro. Dobro. Ne, ne, dobro. Šta znači? Pazi, opet. Pazi, opet. Otvori! Otvori! Evo ga Raja! Evo ga Raja! Niđe sad 16. Stigo drug! Jeste, stigo! Evo, Redjava! Redja! Dobro, ovo Redja! Otvori, djeci! Naša, naša. Dobro, naša ne igra. Nemo ide. Opa! Da! Bravo! E, čao me. Ajde. Evo ga jedan uopak. Ćao, čao. Ajde malo, tu meni. Ćao. Da, igre strahne. Joki, istaraj kvapu, Joki. Do linije, do linije. Manolević, ostavi loptu, idi napred. Ostavi loptu ti. Manolević. Kako si ti? Bravo, Nino, ajde, ajde, Nino, ajde. Ide mi tamo dalje. Bravo. Beži, bre, bato, bre. Sedi. Može, ja. Ja. Bro, dobro, odli. A dvojicu ima. Evo ti, Dragana, tupaj zove. Dobar, Stefan je dobar. Ajde. Jebote. Nije tamo da. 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 Nije Pa, nije vamo ni tamo. Da, da. Da, molim. Dobro je, dobro je to izveo. Ne možemo. Ja mislim da možete sad. Ajde, idem. Ko drva možete da idete. Otvori sad ovamo, na liniju. Ko drva možete slobodno. Samo ne smete blizu terena. Šta radite tamo? Idi kod Relje. Otvori! Šta, dobro je prošlo, sve je izvratio kako treba. Pa da, ja kažem. Odlično je prošlo, dakle. Odlično. Sve je to dobro radi. Odlično. A kraj, završ ništa nikad. Gde ti je palo žvaka? Ajde, straho! Jebote! Ima još jedan. To! Bravo! Oni još neko da isprati. Ne stavljaj nogu. Da bilo njih dvoje. Ima, ne vidi od vas. E, idu svi na prvu. Mesto da gledaju ovo drugo, da prođe lopte i samo uđeš i... Snima, tata, snima. Ajde, Riđo. Izađi! Tera, Joki, napolje! Aj, dađi crveni! Dađi na loptu! Gde ćeš? Evo je. Ide! Kaj će na klupi? Pa vjerovatno, on i budžel. Treba dobro da ti je u Bosnu, realno. Daj sad! Ja, evo! Ih jebem, jamaj. Kraja, bravo! Ko ste sam? Žigamo! Bravo! Idi, Stokiću, ko! Pas! Sire! Pazi! Idi kod Relje slobodno. Zašto? Dobro, nula lepe lopte može da da, znaš. Evo, ovi su tamo, možete da idete sad na stazu. Evo, ovi znaju da nula ne zna da brani, bilo bi svašta. Hajde, idite, bato. Idite dok nije upržilo sunce. Ajde, ajde, ogi, može. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Ispravio se! Bravo! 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 Tako, čas.
ispravka. Da, ono nije pogodio više ovdje pogodio. Ono je to zapinje, samo gađa je ugao, gađa je pored noge. Nema šta da zapinješ kad si pored njega. Evo, odavde treba se... Gde nam je relja? Ono je sve znanje da promašiš golom. Sad možete tamo na Antarsku gde je hladovina. Nema šta da zapinješ. On je gobe bez gotovo. Idi s batom i sa ugom. A ovdje treba da zapinješ, odavde. Samo nema šta. Tamo ne, on je još sanje. Tako da je tuk naš u golom. Ćao, deda Đero. Gde ste vi? Evo, tu sam. Ljubi ga mama, da, da. Napred, napred. Vidiš da ne smeta visina, ko će ga gol? Da, pa vidim. Ej, ej. Ajde, Ogi, ajde, ajde. Ogi, pogledaj, pogledaj prvo, pa šutim prema našem nekom. Bilo... Mora pogledamo. Rekla sam ranče već. Bravo, Neno. Još, Neno! Ajde, izađi, izađi. Idi, idi. Bravo. Ajde, Kole. Bravo. Do. Do. Mogu još jednom da ga zavrne i onda. Unutra, odmah ulaziš unutra, ideš prema golu, što bliže. Jel oni isto igraju Vojvođansku ligu? Okreni vam, vidite ga. Igraju dečaci isto Vojvođansku ligu? Bravo. Nije prošlo. Bravo, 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 bravo! Šutni ne komplikuj više. Bravo, bravo. Tako, brate, tako se igra. Pazi. Pazi, Vaso. Ajde, ajde. E, pa ne. Nije primio kako treba. Deće. Paube. Dobro. Vasilije. Glavni gdje su sad otišli, a otišli da piški. Stavi na 16, izađi na 16, si! Čuvamo igrače, vidi leđa imaš! Alo! Šta radi ovaj? Ajde, ok, još! Ajde! Se neke lepeće. Polako, Vukota, polako. Koliko ima do kraja? 22. minut. Daj! Koliko? Aj, izađi, crveni! Da. Eno ga iz... Da. Pazi! Bravo, Duda. Ovo je bila egzibicija. Snaša se. Kako ne protiv. A bila je dosta jaka. I da je prošla, da bi neko stigao. Abstraktno je bio baš zavet. Baš udario. Nije stojao, nego je baš bio trku. Stigao, pa... Mu rekao, evo ti lako. Neko što je da vodite ga, jebe. Pomukli se. Pa je da napadne. Eno ga Marko. Sad ne može. Marko sam. A šta je? Ti, evo. Vas ode u njega, bre. Evo niđe sam. Preskoči niti. Dobro. Na mene si bađa. Ko je bađa? Korne. Mogli bi da skinu kroz posjećanje. Zagod. Ne, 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 ne,
Bravo, Nino. Dobro, da. Borba, borba. Ajde, Ogi. Ajde, Niđo. Ajde. Bravo. Bravo. Još, Ogi. Bravo, Niđo. Daj mu! Bravo! Bravo! Ajmo, Dačo! Bravo! Bravo! 2-0. Bravo, Niđo! A Boga mi od Niđe pa tek. Pa, Niđo, kole. E, pa nemam više, ne znam da li ima snijeti. Pa pogledaš, hvala da šutneš. Ideš negdje prema našem. Nek se bori ono, da ne šutneš njih. Nemoj da pljujete te žvake na sve strane, posle ti se ulepi u lopu da doneseš. Šutaš u tom pravcu da je naš beli od prilike negdje. Ja malo jutija. Te radi ovako. Ljubo ja ljutu. Ja imam jedno. Pita, kako je bilo kutaknici kad si igrao, aj priče. Edej, edej! Stvarno, kako si igrao? Ništa, naša, ruke. Izađi, crveni, ajde! Što ne idete dole, tamo na atletsku stazu na šupinu tamo? Tamo lepa hladovina, tamo gde sede ovi igrači. Ili, znaš, tu je hladovina dole, idete tamo šutirati. Koliko je minut? 10.31. Šta da držim sada? Ajde sedi tu i gledaj. Eno, dali smo još jedan gol, 2-0 za nas. Ajde, imaš još prostor. Pajo, to je tvoj, Pajo. Pazi, opsaj. To je možda sam čovjek. Ajde, ne, no. Dobro. Smirite se. On samo na ruku. Pa idite se, igrajte ovdje dok ima hladovine. Što ne idete? Hajde, idi mi pitaj Relju da li će on da se rasani, on se tek probudi. Ako? Sredi što ima i naslona. Pa što ja? Nemoj da se. Lep. Da. E, ne ide na pecini. Mislim, ovaj, u petak, mislim. Ajde, smiri se. Snimam ovdje, smiri se. A krivo mi je bio, spremio sam se. Čau, kidao. Kidara mi kaže. To je dete, malo je potelje. Evo ga. Evo ga. Primula, bravo. Ovo je dobro. Glas. Ovo se skoči za pola. Prvo mi je na pet, ne stoji nisam. Igrao je se lepo malo, 10 minuta. I... 10 minuta Ćao, Dio! Ćao. A, što mi štipaš? Smirite se. Nisu imali pripreme, ko naši? Kaže Nena i to im je malo, još više. Nena. Pazi! Bravo! Bravo!
Jo. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo majstore. Bravo, bravo. Sada smo dobri. Bravo. Svako malo mu treba crca. Buđo! Ovi su stali skroz, malo su se istrčali do to. Buđo, 4-0 za nas. Bravo. 4-0. Gde ti bre, Buđo? Pa ja kažem da on sigurno povređen. Pa to koliko juri za ženskama. Sad mu ne da da on uđe. Slušaju se. Gde da uđe? Komu ne da? Tamo vidi da je povređen. Dobro, ako je povređen. Ja ne znam kako ti shvataš Buđo, neću dalje priče. Nikako ga ne slušaju. E, tako. Više se ti razumeš u futbol nego... Dobro, snima se sve. A pa šta sada radim? Ništa, ajde, evo, ćutite. Ništa loš. I kad je dobar, viče na njega, i kad je loš, stalno vičeš na dete. Da. Evo se, mani se, bre. Znaš koliko to pravi? Da sam mu rekao, bre, daj, bre, vladi, bre. Dobro, može malo da igra, čisto da proba, ne? Niđa nije mogao da bio. Bio nešto. Ajde, Niđo! Bravo, Niđo, ajde, Niđo, ajde! Mama, možemo, možemo, mama? Bravo! To strah je. Na drugu, Niko. Ajde, Ogi, smiri se, više ne mogu da snimamo tebe. Sedi tu i budi miran, evo kraj za 2 minuta. Ćao. 4-0 za nas. Bravo. 5-0. 5-0, bravo. Strahinja. Opet strahinja. 5-0. Sad nisam vidio od Buđa. Marko, Marko mu je dao. Ko? Mare je sve tu izdriblo i dodo i gol. I on je šutno s prve. Ko je dao gol? Strahinja. Strahinja, strahinja. Pa znam, to me košta već 2000. 5 kafa. Prema njemu, a po, za vas nema problema. A, vi imate takav dogovor, a. Možda bude i 4-5 do kraja, deda. Nek budete, ne, ja ne dobro, žalim. Dobro, Strahinja, on je centar for, on, i svaki put onda treba po 5-6 hiljada da dati. Pa kada god daju gol? I treba. Pančevo me košto 3 hiljade. Pančevo me košto 3 hiljade. Dobio ono ovako i ono. Ne sumnjam. Ako deda, jedan minut. Ne moj. Još, ne daj! Bravo, Lacko, bravo! Ajde, ajde, crveni! Još, Nidra, još! Mislim da se oni sad ponako stira. Imate pozdrav od... Leđa, Marija, Leđa! Od Adija. Ajde. Pozdrav je, da se to... Pa šta je bilo? Dođe, odisne. Da, evo, nešto komentari. Možda te pitao samo. Bravo, Kola, ajde, Kola, ajde, Kola! Ajde, snima, hajde, smirite se već. Dobro je, rekao da ne plače. Pazi, ima neku žvaku u usta. Nemoj da plače. Ne, laže bre, Buđo, nemoj da pričaš glupo. Dobro. A to je bio dogovor. To je izmislio. Pa me ude. Jeste, i dobio i prik. A za nije to i bio dogovor. A sad ne možda mrdneš. Uf, je. Bravo, bravo. Bravo. A, jebe. Pobegla je, slušaj, ne. I naši kad prime pravi faul. Bravo! Pazi! Ej! Ništa nismo bio faul pre toga. Da, bio i ovo. Aj, beži više. Sve će da i razvale. Kada je kraj? Dobro, treba jedan gol, dobar gol na 2008. Oni će da brane sledeće godine. Beži! Smirite se! Da. Smiri se. Smirite se. Sedi, ba to pomeri se. Bravo, daj nule, majko. Mama, mama! Možda bude sreće to kodeći. Mama! Leći mu! Smiri se! Ne!
ta zadnja loža. Pusti. Bravo, još! Bravo, Nidžo! E, jebi. Nema lopse. Nema lopse, nije lopse. Peno, ti ona trojka stoji tamo. Da se poš tvoj dvojan je. Dodaj neko me, nemoj. Uvozi, vidi da li ima. Otišli u kurec. Ima, ima, uzmi, imam ja drugu. Gde? Tu mi je u tošnicu. Sigurno. Uzimaj, uzimaj. Da, evo ti jedan, od te eto da stajao. Baba. Ucarao. Što se bijete? Ne ideš ni na rođendan, ni nikad. Nećeš mi na... Ajme otvori ovo pa mi zapali. Ja u Dunaj pogrešio, ja... Ćao Stokiću, dobro! Ćao, ćao! Odbranio, ljubi ga majka! Može odbranio, sreće pa nije niše išla. Gdje si Gangra sinovosti dao prvi gol, brate? Dao? Pa nego... Pa bio sam u Bovito i sam mogao sinu na vremenu. Što radiš sad? Gde je sad lopta? Ne vidim ni gde je lopta. Ajde. Eno je samo na... Ajde još, Neno, još! Naša su usporili na ostavu. A šta će 5-0, šta će? Da daću utru ako se to i dostigne. I Barcelona je stigla 6-5. Jeste, Barcelona. Koliko već bilo? Bilo je 4-0 kući, pa onda... Koliko su pobedili? 5-0, 5-1, 2, 5, 3, 5, 5, 5, i onda neki igrač skočio ovako desno. Idemo voji, pa nam dolazi odred. To je Garčić spasao. Pa je posle spisak, ali... Pa mi nismo imali probleme s svojim Garčićem. Nismo, pobedili smo. Da. Zadnji put smo ih odrali. 5-1, koliko je bilo? 6-1. Imali smo dva puta nas pobedili. Kad bre? 1-0 su nas pobedili. 5-2 nas tukli na Vedrenjač i tamo 1-0 kod njih. 1-0. Bravo, Nidžo! A to 48. Ko je? 1-0 su nas pobedili tamo i to nešto... A sedmica je bila. Pazi! Ajde, idi kod Relje. Idite kod Relje. Eno sami, ono i tamo. Ajde, Dačo, bravo, Dačo, ajde, Dačo! Idi sam. Sam, 1-1. Sad gotovo. Nisi jedan, jedan. Doj, vrati mu! Da. Nemoj bre, Ogi je više bre, pusti me da snimam. Idi Vuki, idi Vuki! Opet on, opet on, gledaj. 10 lopti je uzelo. Pa ne možeš odakle lopta je došla. Pa daj Vuko ti, pa Vuko te niči. Okolo, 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 sine. Eno, Nena sam. Tako je, brate, mili, evo. 99 sekundi treba da pođete, zato ovo toliko. Bravo, bravo, Dunac. Nije se. Ajde, ajde, Manolić, ajde. Evo, sad je tu pogrešio. Ajmo, Nidžo, ajmo, Nidžo. Ajmo, Nidžo, Pidžo. Tako je, bravo, Nidžo. Sve im je lopte uzeo. Pa što Luka podrža, bravo. Opa, ajde, kole! Šta sad opet? Opsajdi bi. I ovo je golman. Ovaj golman njihov. Ne može brani ništa. Pa kako kad može da odbrani kad je u ovom uglu, ovaj šutira u drugom golu. Okreni se tu malo, ajte. Ne mora svaka gore lopta. Ma malo bude bolje. Uf, dobro. Ajde, vaš sam eksperiment. Vaš je katastrofa. Katastrofa. Nije, zašto? Što? Pa te da tri putem opet poviš. Ovdje. Da vidjet ćeš mi koji špis bude bio prši njega. Kao si. Sto puta za... Omen se ne vjera. E, Marko, slađe je. Da li si kusim? Što ne dao? Dobio vod. A nije to ima utakmicu. Igra. Lakše ti da stupi, još. Sad se ga tuče bez vod. Pa da. E, ali si viču. Dajte prvo, drugi igrate. Nigdje dobijaš batelje ništa. Mada što do like case. Sad nima ni nikome, ali... Jednostavno igre. Jednostavno. Gde? Važi, može. Dobro, ajde, ajde, ćao. Nisak nije umoran, već je bilo. Marko Stepin. Dobro, to će. Ma treba da...
Noća su došli u 12. Mama. 5-0. 5-0. Ne, sad će u ovom drugo polovrijeme. Ovo je prvo polovrijeme u šule. Luka pravi sad. Jebika. Ajde, izađi crveni, ajde, izađite malo. Bravo! Ima potrebu svojih gratiš.